294. Miloš ima aplikaciju na telefonu koja meri vreme provedeno u nekoj aktivnosti pri korišćenju telefona. U tabeli je prikazano vreme korišćenja određene usluge po danu za nedelju i ponedeljak u satima. Slušanje muzike nedelja, ponedeljak, igranje igrice, pretraživanje interneta, razgovori. Miloš je sve vrednosti u tabeli zaokružio na najbliži ceo broj, aha, a zatim odredio koliko je sati proveo u kakav smor, u ovim aktivnostima tokom dva dana. Aha. Dobro. Koji broj sati je Miloš dobio? Čekaj, nešto mnogo dugačko. Prvo, šta je zaokružio na najbliži ceo broj? Je li tako rekao? Vrednosti, viš, koji ti je ovdje najbliži ceo broj? 1, 2, 1, 0, 1, 1, 0, dobro. I sad, šta je dalje? Niste skapirao šta se traži. Odredio koliko sati, aha, tokom ova dva dana. A, gledaj, ovdje je recimo 2, 3, 1, 0, sve u svemu 6. Proveri samo da li je 6, da ne radimo džabe. Kaže, za koliko se tako dobijena vrednost razlikuje tačno. E, sad, gledaj, treba da uradimo tačne vrednosti. Moramo sad sve ovo da saberemo. Tim što, svejedno da ćemo ovako ili ovako. Pa ajdemo, na primjer, ovako da saberemo. Sveli smo sve na isti broj decimala. Gledaj, 6 i 7, 13, ovo je 21. 2, 6, 8 i 8, 16. Opet pamtim jedan, tako? To je dobro, ne bi smelo mnogo da se razlikuje. Može malo, ali ne mnogo. 6 i 5, 11, ovo je 20. 20. Znači, 11, 13, 15, 16, 2,60. Gledaj, ovo ti u stvari 6, ovo ne, ima i više, 7,21. Kad se ovo dva sabere, ajde ih saberemo. 4,61 i 2,60. To je 1, 2, 7. Ali što kaže, za koliko se razlikuje? Pa znači moramo da nađemo razliku 7,21 minus 6, 1,21. Ili kod njih 1,21? Da. Jeste razumeli kako smo dobili?